fina, fina devojčica. Ja bih ispod suknjice pipao šunkice. Običnim smrtnicima se čestita rođendan, a pevačima izlazak novog CD-a. Mi smo prvi koji smo čestitali Milanu Stankoviću. Ovo je kao porođaj, tako moja sestra kaže, Ivana, koja je stalno uz mene, kao porođaj i to rodili smo karlično. Poslednjih nedelja glavna tema u tabloidima je, čini se, fantastična trojka koju čine Rada Manojlović, njen sadašnji dečko Momir Gajić i bivši izabranik Milan Stanković. Nagađanja o njihovom odnosu ne iznenađuju mladog pevača. Ništa za to moje zlato, ostaćemo drugovi. Stavio sam Radmilu zbog toga što je bila deo mog života i ako su već privatni snimci iz Australije, iz Amerike, iz Bangkoka, iz Dubaija, sa svih strana, sve to ima smisla, nije direktno posvećeno njoj, niti je bilo kakva zadnja namera tu bila. Mi smo u jako korektnim odnosima, ja sam uradio jednu kompoziciju za novi album, tako da će imati jednu pesmu moju. Stanično sa dečkom doživela sam kolaps. Rada je, dakle, umesto klasičnog rođendanskog poklona od bivšeg momka dobila pesmu. A nas je zanimalo šta bivši misli o sadašnjem izabraniku bivše devojke Momiru Gajiću. Pa de ja da ti komentarišem to je bilo, mislim, zamisli, ajde, kad ti meni budeš pričala o novoj devojci svog bivšeg dečka, tad ću ti ja pričati o... Hoćeš da prvo ja to kažem, pa onda ti, ja nemam problem s tim. Neću, zato što ti možeš i da slažeš i da se napraviš luda. Ko se napravio lud, prosudite sami. A mi smo nastavili sa pitanjima o ljubavi i pitali pevača da li u njegovom životu postoji neka devojka koja je, kao u pesmi, kao Severina. Kao Severina ne. Severina je mašina. Sledeći susret zakazali smo u teretani, gde ćemo se uveriti da li Milan barata tako dobro tegovima kao što to radi mikrofonom.